U subotu i nedelju gosti i Vrnčani imaće priliku da vide rekonstruisane viteške srednjovekovne veštine borenja, a sve zahvaljujući Svebor družini i Sveti knez Lazar iz Kraljeva. Oni će se predstaviti u parku kod paviljona sa svojim vitezovima i princezama u okviru srednjovekovnog sela koje će formirati 12. i 13. septembra. Ono sve što smo odlagali i što je trebalo da bude realizovano u nekom periodu jula, odnosno juna meseca, evo sada polako se dešava u mesecu septembru. Lepo vreme je dalo i jedan od uslova da neke manifestacije budu u ovom periodu. Naime, udruženje Vitezova Svebor Sveti knez Lazar iz Kraljeva je imalo želju da se prikaže našoj publici, našim gostima, tako da kod paviljona u parku u subotu i nedelju u prepodnevnim časovima, verovatno i zbog interesovanja kako je sada veliko produžava se i popodnevnim časovima, bit će izloženi viteški kostimi, bit će jedna prezentacija borbi srednjovekovnih, tako da je to ono što možemo da damo i gostima i meštanima sada u ovom periodu kada je lepo vreme i kada je moguće da se radi na otvorenom. Svebor družina Sveti knez Lazar iz Kraljeva se vratila u srednji vek i vreme vitezova. Sami proizvode odeždu, hranu i piće, negujući put srpske srednjovekovne istorije kroz njene najsvetlije tačke. Vidjet će postavku ne uniformi, već garderobe koja je bila u snimanju serije Nemanjići. Biće par vitezova kopljenika na konjima, biće jedna srednjovekovna priča, sve se naslanja uz onaj prostor sa strličarstvom i to je za ovaj vikend predviđeno da taj prostor tu bude jednostavno malo u nekoj istorijskoj uniformi, znači jedan srednji vek, i ono što su naši prijatelji iz Kraljeva videli kao uniforme iz srednjeg veka preslikano, znači u njihovoj izradi u samom Vrničkoj banji u parku kod paviljona. Svi koji narednog vikenda posete Vrnjački park saznaće šta znači biti vitez i šta je činilo jednog srednjovekovnog ratnika vitezom. Imaće priliku da vide srednjovekovno oružje i opremu, kao i prikaz jednog srednjovekovnog vežbanja streličarstva i bacanja koplja u dalj. Osim streličarskog dvorišta i radionice za decu, posebna atrakcija će biti vitezovi konjanici koji će se predstaviti na svojim konjima.